Nakon 8 mjeseci otvoren je park Gimnazijalac u Staroj Pazovi. Uređenje parka simboličnog naziva inicirali su bivši i sadašnji đaci gimnazije, jer je dugo taj prostor bio prazan i bezličan. Danas krasi školski kompleks i postaće omiljeno mesto okupljanja svih sugrađana. Prve korake su načinili učenici oslikavanjem zidova škole, a tada niko nije slutio kakvo se iznenađenje sprema. Ja sam bivša učenica ove gimnazije, a na ideju sam došla posle ove nesrećne korone koja nas je zadesila sve i u kom su se deca okrenula mobilnim uređajima, tabletima i ostalim. Htela sam da pokušamo da im osmislimo neki prostor u kom bi više vremena provodili napolju, u druženju, u zabavi, prosto da imaju neko mesto gde će se okupljati. Projekat je delom finansijski podržala lokalna fondacija Stara Pazova, prepoznavši značaj koji će imati ovaj park. Uspeli smo da animiramo i mnoge druge firme sa teritorije naše opštine koje su se rado odazvale i podržale ovu sjajnu akciju. Finansijski su, moram da kažem, ovu akciju podržali i bivši uspešni gimnazijalci koji su sada menadžeri nekih velikih kompanija i bili su nekako ponosni da daju svoj doprinos u realizaciji ovog projekta. Staropazovčani su oduševljeni novim izgledom, a bivši gimnazijalci su evocirali uspomene iz doba kada su oni pohađali ovu školu. Šta ti se najviše sviđa? Pa sve ovako. Hoćeš dolaziti često ovdje? Pa hoću. Super, sa drugarima, pretpostavljam. Da. Pre neki dan smo slavili 45 godina mature, tako da mi je još draže da je ovaj prostor dobio ovakvu dimenziju. Mislim da će ovde đaci sa zadovoljstvom provoditi svoje odmore. Ne mogu da prepoznam ovaj deo. Ja se nadam da će biti i ovaj drugi deo ovako lepo sređen, mnogo lepo. I zadovoljstvo je da čovek tu prošeta samo, a da ne kažem da deca i tu borave možda i na odmorima i tako dalje. I verujem da će to stimulativno delovati na omladinu da pričuva okolinu. Na otvaranju su nastupili đaci muzičke škole pri KUD-u Nikola Marinković Mitanče iz Belegiša, tamburaši Narodnog orkestra KUD-a Branko Radičević, a posetioci su se zabavljali i uz donatorsku tombolu.